Uruš je 2018. godine bila veoma uspešna za tebe, recimo šta bi izdvojio onako za što tebi lično najviše značio od uspjeha koji si postigao i kakvi su planovi, vidimo da se već sada žestoko radi, da ćete praktično novu godinu provesti ovde u vežbajući. Pa, tako je. To što je bilo, to je i za nas. Očekuju nas nove stvari, novi ciljevi u sledećoj godini. Nadam se da će biti sledeće godine uspešniji ikako moguće. Ova 2018. je bila poprilično turbulentna, sa puno uspona i padova, ali kad se onako sumira sve, ja sam jako zadovoljan. Bio sam seniorski prvak države, evropska medalja, imao sam čast da budem u ekipi u prvoj petorci, ekipe koja je izgurala tu bronzu na evropskom prvenstvu u Novom Sadu. Nažalost, svetsko prvenstvo nije bilo toliko uspešno. Tako da, onako, sve u svemu, kao što sam rekao, turbulentna godina, sa puno turnira, puno, onako, poprilično naporna bila, ono što nas očekuje je, verovatno, možda još teža godina, zato smo krenuli da se spremamo na vreme i nemam neke planove, niti očekivanja u smislu što se tiče rezultata, ono što je do mene, hoću da radim najbolji karate do sada u životu, zato što sam poprilično zreo, imam dosta iskustva, i hoću da dam sve od sebe, da kad završimo i ovu godinu, da kažem da je to bio moj maksimum. Kada kreću prvi turniri? Pa prvi turnir je krajem januara u Parizu. Premier Liga, to je možda najjači svetski turnir. Tako da, to je onako prvi turnir. Nažalost, nismo imali neke, da kažem, malo lakše turnire da se uđe u formu, ali dobro, to je super, tako da svima je tako da se ne nadam najboljem.